karakteristikama može da igra pressing, ali ima tu igrača koji to mogu, svakako mislim na Ricarda Meniga ili Diabatea, ali opredeljenje igra Dulja je drugačije. Borjan. Ovo su česti momenti, Ricardo malo da oduzme loptu Borjanu koji se žali na udarac. Živković smatra da tu prekršaj nije postojao, Borjan na zemlji. Živković je tek sada prekida ovaj meč jer se na povredu žali golman Crvene zvezde. Sačekat ćemo da vidimo šta se zapravo desilo. Borjan je petljao i na kraju malo izgubio tu loptu od strane Ricarda. Upravo ono negde što smo i rekli, dakle, Ricardo je izašao, došao blizu Milana Borjana, jeste bilo ovde kontakta. Minimalno je, da. Čini mi se ništa strašno. Ostao je Borjan na zemlji, ali evo, već je ustao, čini mi se će sve biti u redu. Sada kreće nova kavga, došao je tamo i Dragović, Ricardo besan zbog ove situacije, ali brzo će se ovo smiriti. Da, meč bi trebalo brzo da se nastavi, jer zaista to nije delovalo toliko strašno, da imamo prekid skoro 60 sekundi. Živković nema lak posao. Analizirat ćemo posle u studiju onaj moment kada su Ricardo i Dragović bili u duelu, kao čini mi se da sada jedina prava sporna situacija na ovoj utakmici. Da li je to bilo elemenata za penal ili ne, VAR sobi Momčilo Marković.